Jeli, Kirko? Ajde ja tebe lepo da pitam. Zašto ti odmah ne otvaraš vrata dok se napolje pred kuću događa medijski klinč? Šta radiš ti ovde? Ajde stavljaju ti lanci, katanci i laserski zraci stavljaju. Ćućoliš onu tvoju aspidu. Ne znam o čemu pričate. Znaš ti dobro od čega ja pričam? Sigurno si dovodi ovde da pravite orgulje. Kakve orgulje? Znaš ti dobro kakve orgulje? Ćirko, ja sam nju pročitao. Ona je nimfomajka. Hteli ste da kažete orgije? Dok je mačka na teren s diplomatski hor, ovde u kuću miševi kolo vode. Opa, Đurđo! Dok mene medijski klinčuju. I šta njuška sa... Šta to? Ćirko, bre, ti si manijak, bre. Ti samo ženski misliš. Bolje bi bilo da ne pričate mnogo. Ćirko, ja sam nekad bio mlad. A ti, bre, Ćirko, uopšte nisi normalan. O. Izvolite, Šojić. Dobar dan, gospođice. Uđite, uđite. Kako ste? Sedite. Baš sam sad s Ćirka razgovarao vam. Da, čula sam šta ste pričali. Da je on manijaka, ja nimfomanka. Nije moguće. Da, kao ovde mi sviramo orgulje, kao dva miša, a vi pevate za to vreme u diplomatskom horu. Ne mogu da verujem. Živatinka! Ne derite se, molim vas. Htio sam da poručim kafućinu. Izvolite. Donesite mu taj kafućino. Da, i šećer. 2 kocke šećera. Sad imamo ozbiljan razgovor. A šta taj galimatijas od uvreda znači, objasnit ćete posle. Ja neću moći da objasnim ni posle. Šojiću, Izvinjavam se, gospodin Ćerković. Gospođice, kad sam ja za vas bio u stanju da kažem da ste vi nimfomajka, to znači da sam ja pod debeli stres i da ja pričam skroz nešto neodređeno. Šojiću, molim vas da ovde ne izigravate slaboumnog čoveka. Gospodine Ćerkoviću, ja u ovaj trenutak i jesam pomalo slabouman. Mene tako potresla ta vest... Koja vest? Da je njegova esencija pogođena u dupe. To me tako pogodilo i od tada ja pričam samo nešto neodređeno. Možete li vi u prisustvu dame da birate malo izraze? Evo, jeste videli, ovo znači da se opet nešto zabrljam. A to znači da sam po 9... Ja sam jutros ustao pre 1. petlovi i nisam popio kafućinu. Izvolite. Gospodin Ćerković, on me budio sa sirenu, protivavionsku sirenu, a ja moram ujutru da popijem prvo kafućinu. Neka popije kafućino.